Pa evo kako, i naši sugrađani, pogotovo sugrađani koji žive u Kozarečkoj i u obližnjim ulicama, znaju da već par godina unazad MUP vozila oduzeta od ljudi koji krijumčare migrante privremeno skladište ili parkiraju, kako god ih nazvali, u tom magacinu, obzirom da je povećan broj vozila, jedan broj vozila je i van ograde, što bi se reklo, na prostoru koji je za kretanje pešaka. Mi smo imali sastanke i ove nedelje ćemo imati sastanke sa rukovodstvom policijske uprave Pirot. Par stvari koje bi naši sugrađani trebali da znaju oko tih vozila. Jesu brojna vozila, jesu ona na mestu koja za to nije predviđeno. Ono što sam ja umeđu vremenu saznao je da su to vozila koja su oduzeta od strane MUP-a i imamo nekoliko kategorija vozila, odnosno nekoliko postupaka. Znači, za neka vozila je postupak kod tužilaštva, za neka vozila je sudski postupak u toku, a čak i kod onih kod kojih je postupak završen pravosnažno, još uvek tu zato što pripadaju direkciji za imovinu, a ona ih nije preuzela. Sve se svalilo, da tako kažem, na policijsku upravu Pirot, koja sada ima obavezu da ta vozila vozi, pošto ta vo, da, da vozi u smislu prevoza do njihovog depoa i da povremeno ta vozila, kažem, da se povremeno taj prostor čisti. Nažalost, ne ide onim tokom koji je planirano, ali evo, ja sam dobio informacije od prošle nedelje, 6 vozila odveženo i da će u narednih 15 dana biti ažuriran ili ubrzan postupak odvoženja tih vozila. Naravno, ljudi su opravdano reagovali, obzirom da Kozaračka jeste široka ulica, jeste prostrana, ali sa ovim vozilima i sa onim dodatnim koja su parkirana je ona prilično sužena. Mi imamo zahteve od strane stanara iz Kozaračke ulice u delu regulisanja saobraćaja, obzirom da se to i brzo vozi, pa smo postavljali, ne znam da li ste videli, one signalizatore za ograničenje brzine. I policijska uprava dosta često ima svoje patrole, tako da jeste ta ulica koja je planirana kao nastavak delimično kao nastavak drugog ringa, ali opet ima i frekventnog saobraćaja, ima i brze vožnje.